O ljudi, Zoko, ko ja ti ono majko moja, hoće ja se uda. A Nana? Da. Pa dobro je ona, komšinca, šta će? Pa samo gleda neki interes, zajebana je, čuti, mani se ti nije. Ma ne znam, ja jeste, upravo si došla nakon štokova, neobučena, i pomamila se za 3.500 eura, dolara. Ja šta, i čuda su žene. Pa ja. Dobro večer! Ujebote, evo je. Evo je, ben. Šta je to, kakav je to govor? I jesi vrata otvorena bila? Pa jesu, ja stojim, a vas dvoje govarate sad. Nismo, ba, nešto, nako malo mi... Pa nisam ja gluva, kažete, štokolom, ja nisam budala. Sad kažete, nisam. Ja nisam, a ti Zoko? Ništa. To se činilo televizor radio. Sram vas bilo. Vi ste lepo stojili. Ja sam mislila da ste vi malo bolji ljudi, dobđenja. I, ajde na kafu. Evo vas, kava. Ne, dolazi ovdje. Vrati se. Bože, sad čuvaj, kakav luda baba je. Kaj je luda baba, ja. Dobđenja. Dobđenja, ajde.